šta ćeš ti da radiš u životu, će da budeš u liču, kakvo ispisivanje škole, jesi ti pri sebi. Sve vezano za to istraživanje je bilo za rubriku verovali ili ne. Negde, bukvalno gde akademski slikar može da prođe sa koutom napred, ja sam morao da uradim salto. Kad pogledam u napred, mene čak brine to što me ništa ne brine. Nakon skoro pa detektivskog istraživanja, Dušan je svojim romanom Gospodin Roš pažnju javnosti usmerio na jednog od heroja Prvog svetskog rata. Uzgred, Đorđe Roš je baš kao i Dušan multipotencijalista. Dušan Krstić iz Aleksinca je po formalnom obrazovanju pedagog. On je jedan od retkih muških vaspitača u beogradskim vrtićima. Dušan je takođe slikar i književnik. Ja sam Aleksandra Petrovski, vi pratite Fusnota podcast. Samo zarad oznale. U duhu slogana Grand Cafe, hajde da imamo vremena, kroz ovaj razgovor želim da vas podstaknem da makar 10 minuta svakodnevno izdvojite za istraživanje stvari koje okupiraju vašu pažnju. Zdravo Dušane, dobrodošao. Zdravo, bolje vas našao. Reci mi, ko si u suštini ti kad sklonimo sve tvoje titule, one stečene obrazovanjem i one tokom karijere tvoje? Pa ja sam običan čovjek, jedan običan vaspitač u grupi, ništa više od toga. I istraživač. Istraživač, ja bih rekla. Istraživač života, možda, ja bih rekla, na prvom mjestu i umetnosti. Ali dobro, saznaćemo u ostatku razgovora. Šta, bez čega to ne može tvoj jedan dan da prođe ili šta to tebi ispunjava onako na dnevnom nivou? Pa, pored vremena koje provedem sa svojom porodicom, volim da nađem nešto zanimljivo. Recimo, evo, zadnja stvar koju sam našao, to je jedna zanimljivost vezana za Luksor palatu iz 1941. godine, kad je bila, recimo, bombardovana. U Luksor palati je nekada bio atelje vajara Riste Stijovića. I bombardovanje je preživala samo jedna skulptura sa nasmijanim licem. I sad, ne znam koliko kome to znači, ali meni to, taj podatak sam nedavno saznao u jednoj Facebook grupi koja se zove Bio jednom jedan Beograd. I to je meni tako dalo neki zadatak da ja moram ili da nešto napišem na tu temu ili moram da da nešto naslikam, jer taj kao jedan simbol prkosa koji se samo od sebe bukvalno stvorio u nekoj nevolji. To, eto, takve stvari, eto, generalno. Me trigiraju, naravno, i postiču me da radim dalje. Rekao si već u startu da si vaspitač i mene zanima kako je jedan momak iz Aleksinca postao vaspitač, prvo. Pa, sticam okolnosti, posle jednog semestra provedenog na filozofiji, da ne bih obnavljao godinu, jer u to vreme, ako nisi išao na dovoljan broj predavanja, nisi mogao da overiš prvi semestar. Bez overe semestra nisi mogao, jel te, da polažeš ispit. I meni je delovalo neverovatno smoro da ja treba sad ponovo da slušam. To je ta ista predavanja od kojih sam nekad slušao, čak moram i na ta ponovo da idem. I onda sretnem jednog drugara iz gimnazije koji je rešio da upiše školu za vaspitača. On je malo sa nekim zakašnjenjem upisivao školu zato što mu je u gimnaziji ostalo nekoliko popravnih i onda mi se sretnemo i on meni kaže ja idem da upišem školu za vaspitača, eto za par dana nam je prijemni ispit. Ja se tu lepo nasmejem njemu, šta ćeš da budeš vaspitač u životu, pa to... I onda prođe tih 2-3 dana, ja razmislim malo i skontam da to nije loša ideja. I sretnemo se mi na prijemnom ispitu i onda on krene za dirkuje mene. Kao, ja, smejao si mi se. I završimo obojica s tim što, eto, ispostavi se da ja, evo, već 10 godina radim u grupi, on nikad nije ušao u grupu, on je inače muzičar, ali, eto, sticam okolnosti, sam posao vaspitač. Da. Interesantno je ni da tvoje prethodno formalno obrazovanje nije išlo tako glatko, lako. Pa i nije, prvo je u osnovnoj školi sam imao problema zbog duge kose, a u sedmom osnovne sam morao da se šišam, jer je profesor fizičkog tada mene upisivao redovno u napomenu, onako, mi smo imali taj pravilnik o ponašanju na fizičkom, gde si ti morao da imaš belu majicu, crni šorac, patike, i on meni kad proveri opremu, onda mi kaže, ti nisi spreman da radiš fizičko, sedi na klupu. Ja sedem na klupu i ja tad nisam znao da on mene upisuje i u napomenu i direktno mi upisuje neopravdane izostanke, što ni po zakonu, danas bi to bio skandal recimo da se desi.
I ja prvo razgovarao s ocem, moj otac je jedva čekao da se ošao, pa lepo ti čovjek kaže, ošišaj se, šta glumiš, više hipika, više tamo, šta izigravaš s tom kosom, ošišaj se, pa idi lepo u školu, ode majka da obavi razgovor, ma nema šanse, i tad sam prvi put morao da se ošišam. E, onda sam u drugi put, posle osnovne škole, tad sam imao neku, ajde da kažem, krizu, jer nisam znao šta bih upisao. I odlučim se tu, uz neki savjet mojih roditelja, da upišem elektrotehničku školu u Aleksincu. E, nakon upisa, to je ponovo bio uslov da ti ne možeš da uđeš u školu ako nisi ošišao. I ja odem sa majkom koja je poznavala direktora, nije bila neki, ne znam, nijakakav prijatelj sa njim, ali su se znali iz viđenja od ranije i odemo mi na razgovor kod direktora da mi dopusti da se ne ošišao. I on kao, pa ja to ne mogu. Pa ja nijednog neošišanog u celoj školi, to je velika škola, ja nijednog neošišanog nemam. Ne može. Pritom govorimo o 98. godine. Da, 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 98. godina, tako je. I ja, šta ću kuću, moraš na šišanje drugi put. I odem ja na šišanje, tad sam se i zarekao da više nema šanse, nema te sile koje će me natirati da se ja nekako silom ošišam. I posle jednog tromeseća ja ukapiram da em to neka muška škola, em je tu bilo deci iz raznih sredina, to meni nikako nije prijelo, pogotovo ti delovi te prakse koju smo imali s nekim majstorima, znači gde tebi daju turpiju, da ti nešto sad turpijaš nekog vožđe, pa to treba po nekom pravilu da se radi, jedna atmosfera koja je meni bila jako, jako neprijatna. I odem da razgovaram sa roditeljima, mislim kao i zamolim ih da me ispišu u škole. I onda, šta ćeš ti da radiš u životu, će da budeš ulič, kakvo ispis izvanje škole, jesi ti pri sebi. Završi ti školu lepo, pa onda radi šta god hoćeš, puštaj posle kosu, mislim to je tvoja stvar, ali školu ćeš ti da završiš. I ja bukvalno onda odem kod direktora, pitan ga kuc, dobar dan, došao sam da se ispišem iz škole, ne možeš ti da se ispišeš iz škole, moraju roditelji da te ispišu. A umeđu vremenu gledam svako malo pa nekoga izbaci iz škole zbog neopravdanih izostanaka. I ja se setim da ja mogu da izostajem, da bežim jednostavno. Ja umjesto u školu krenem da idem u biblioteku. Sad, sticam okolnosti, moj otac je volao da čita novine. I ja uvek sam tu prolistam sport, kultura, neke stvari koje mene budu zanimljive. I naiđem na jedan zanimljiv tekst o Hermanu Heseu. Ja odem u gradsku biblioteku, učlanim se, možda je čak bilo besplatno ili možda neka stvarno simbolična cifra trebala da se da. I ja prvo što sam tražio, dajte mi Hermana Hesse, kao bibliotekar, to za vas? Rekao, da, to je za me. Pa, mlad si ti da to čitaš, dajte ipak vi to meni. Šta je koja sećaš, koja je bila baš knjiga? Sećam se, bilo je Stepski Vuk. Bilo je Stepski Vuk, ja sam nju odabrao zato što sam slušao band Steppenwolf. I onda uzmem ja tu knjigu i krenem da gutam, bukvalno, jer Hese zapravo tad u tom periodu, doduše on je tad imao 50 godina kad je pisao to, ali on opisuje zapravo te momente koji su meni verovatno bile jako bitne za umetnost, te momente samoće. Te momente kad si zapravo sam, ali ti imaš najveću slobodu u tom momentu. I te emocije, mislim da treba svaki umetnik da ima. Kad stvaraš, ti si sam zapravo. I tu se ja zaljubim jednostavno u to njegovo štivo i krenem dalje. Znači, tu knjiga za knjigom išlo. Umeđu vremenu ja uspem da budem izbačen iz škole. Oni nisu ni slali dopise, niti su zvali da provere zašto ne dolazim. Ja sam jednog dana se samo pojavio u školu i meni direktor sva srećan. E, sad može ispisni. Srećan ti, srećan on. Da, bukvalno srećan. Ja srećan on, roditelji, onako. To je generalno bila jedna depresivna atmosfera u celom društvu pred bombardovanje. Završi se to polugodište. Ja normalno, mislim da sam i posle toga nastavio da idem u biblioteku, ali sad tek razumem tu brigu roditelja, tvoje dete sedi u kući, čita knjige, sluša muziku, neće da idu u školu, to je bilo, sad tek vidim iz ovog ugla koliko to može da bude stresno za roditelja. I posle bombardovanja šta se desio? Desi se to da su svi prošli razred. I ja sledeće godine odem da upišem gimnaziju, tamo su išle uglavnom deca koju sam ja znao iz moje osnovne škole i ta Aleksinačka gimnazija je držala jedan visoki rejting, boga mi, zvali su je nekim malim univerzitetom, tako. I ja odem da upišem gimnaziju
I tu me je opet spasilo, opet sam bio malo neodgovoran u prvoj godini, imao sam dosta jedinica i tu mi je spasila tadašnja moja razredna koja je bila profesor književnosti i koja je jako cenila što ja volim da čitam. I ja sam, zanemarivao sam ja i fiziku i matematiku i sve te prirodne nauke, ali sam redovno čitao i lektiru i preko lektire. I onda to je nešto što me zapravo čitanje, ja mislim, najzaslužnije za moje neko obrazovanje je to što sam uvijek volao da čitam. Ja sam recimo, kad sam isčitao Hesea, ja sam vidio da je na njega neverovatan uticaj imao Nietzsche. Pa sam ja recimo krenuo da čitam Nietzsche. Još u srednjoj školi. I pre srednje škole i početak srednje škole, znači kad ja to apsolutno nisam razumeo, ali sam ga čitao ono, pa sam ja kao bio i glavni u društvu kad pročitam, kao pa da, ja čitam Nietzsche, ja čitam Schopenhauera, ja sam filozof. I to me i dovelo posle do toga da krenem da studiram filozofiju. Međutim, ja kad sam već došao u taj period, mene više zanimala filozofija Andy Warhola i Davida Bovija i ta neka druga filozofija, nekako sam se udaljio. Savremenih umetnika, da. Da, nekako sam se udaljio, nekako mi je to bilo dosadno i zato i nisam istrajao tu. Pre nego što nastavimo priču dalje, verovatno sada svi ljudi koji slušaju ovo, a koji te ne poznaju, bi želi da ti pitaju isto. Kako ti doživljaš, ti si vrlo mlad i mislim kao praktično kao dečak, odlučio da pustiš kosu. I to je odraz nekakvog stava, bunta i tako dalje. Šta je to tebi, kažu ti si u sedmom razredu već imao dugu kosu za šišanje, što bi se reklo. Šta je to tebi tada značilo i zašto si tako i ti si istrajao u svom stavu po cenu da platiš kako god, da kažem, kasno? Pa, prvo, ja sam introspekcijom tražio odgovor na pitanje što sam uopšte puštao kosu. Da. I sad, jer ja sam i kao dete imao dugu kosu, ali to je verovatno bilo po modelu jer ja imam dve starije sestre. Mm. I onda ti u 3 i 4 godine, kad se družiš sa dve sestre u kući i majka treća i otac, doduše otac je bio ošišan, verovatno je to prouticalo da ja još kao dete, kažem, znači do polaska u školu sam imao dugu kosu. E, čak su se ljudi šalili s mojim roditeljima, pa vi imate 3 ćerke. I onda oni polude, pa su me par puta ošišali i dok sam, nemam pojma, možda sam imao 5 godina. E, ali u tom nekom uzrastu sam ja već vidio rokere po gradu i to su bili momci i devojke, to je znači kraj 80. godina. Ja sam tad, još nisam krenuo u školu, ali pamtim te momente, jer to jednostavno, tu bude stotinak ljudi koji su nosili karirane košulje, pocepane farmerke u to vreme, neke majice AC/DC i svi su bili dugokosi. To su meni bili tako zanimljivi, interesantni ljudi. Na to se nekako nadovezao tadašnji Treći kanal, verovatno. Mm-hmm. Jer mi smo imali to zlatno vreme MTV-a. Ja sam bio mali, ali mislim, ostaneš kući, gledaš televizor, imaš pristup medijima i to je nekako nama bio valjda neki prozor u sveti. Ja mislim da je to najviše uticalo da zavolim dugu kosu, generalno. I onda sam to... S druge strane, kad ti neko odredi da ti moraš da se šišaš, onda zna da bude ponižavajuće. Jako ponižavajuće i jako bolno na nekom emotivnom nivou. Mm-hmm. Očekivala sam da ćeš da kažeš da si volao da gledaš Garažu. Ne, Garaža se pojavila tek 90-ih, tek kasnije. Našalila sam se zato što to smo saznali kada smo snimali tu epizodu. U prethodnoj epizodi je bila gošća tvoja Svastika, da, tako je, Milica Čalija, koja je voditeljka Garaže bila sve vremena. Elem, kako je danas, da li si danas uočeš, jer opet ti radiš u jednoj, pa konzervativnoj i dalje ustanovi, ne mislim konkretno na ovoj koji si trenutno zaposlen, ali vrtići i dalje su nekako mesta koja drže do nekakvih pravila i tako dalje. I u prethodnima gde si boravio, na mestima gde jesi bio zaposlen, i dan danas, iako nije 98. ni 99. Postoje ljudi koji imaju predrasude o drugim ljudima koji su dugokosi, bez obzira što su oni potpuno uredni, ako čak i na tom nivou gledamo. Pa u zadnje vreme nemam, verovatno su Juventusove boje, Blajhana Bela, doprinela to i verovatno su godine, jer većina ljudi su već moji vršnjaci, onda me verovatno zbog godina sad doživljavaju malo ozbiljnije, ali prva reakcija je bila mog oca, kad sam rekao, ja sam upisao za vaspitača, ja u to vreme imam kosu do pojasa. I on mi kaže,
koga ćeš ti s tom kosom da vaspitavaš? I kakav ćeš autoritet da budeš, da? Upravo, upravo. A bilo je ne lično, nego da su se žalili, recimo, šta ćemo da radimo ako naše dete počne da pušta kosu i tako dalje. A bilo je i kontra slučajeva, jer ovaj, kad sam krenuo da radim taj pripravnički staž, imao sam dečaka koji je dugokos i čiji otac dugokos. I onda to jako mnogo znači. Ovaj, i tu ima jedna anegdota, ovaj, to mi je te kasnije njegov otac ispričao, on je inače likovni umetnik i profesor i onda ovaj, pre vrtića on nije hteo da se umije. Ja kažem, ne, cele nedelje odbija da se umije dete. I onda ga on pita, kao, zbog čega? Pa vidiš tata, ti imaš bradu, vaspitač ima bradu. Meni počinje svako jutra da raste brada i ti me umiješ i ti meni skineš bradu. I to je bilo, mislim, Sergej, to je dete iz Aleksinca, sad je već druga godina srednje umetničke škole i dalje je dugokos. A imao sam i jedan slučaj ovde na Vračaru koji me maltene doveo do suza. Ovaj, dugokos je dečak, fantastičan klinac, mislimo, i pun života i pun energije, dolazi mi jednog dana ošiš. Pitam, Luka, zbog čega? Neće on da priča sa mnom o tome. I onda mi njegova majka ispriča, upisali su ga na fudbal. Sad s obzirom da je malo bio fizički, normalno, tokom celog treninga su ga zezali devojčice, devojčice, devojčice. On je došao kući i rekao, vodite me na šišanje. I sad meni njegova majka priča, kaže, Dušane, ja sam plakala dok sam gledala kako ga šišaju. Tako da, ovaj, diskriminacija kod nas, ja mislim da uvek će biti, što se tiče dugokosih ljudi, muškaraca. Kako ćeš ti imajući vidu, pošto smo još u tom delu razgovora, ti sad imaš ćerku od godinu dana i pričajući o svom buntovništu, hajde tako da kažemo i samotnjaštvu možda više, osobnjaštvu tokom odrastanja, jer si sad rekao kao, jao, samo da ona ne bude ono Dušan, kakav bi stvari ti sebi bio otac, roditelj. Ja mislim da treba prepoznati moment kad treba da pustiš nekoga, da samo odlučiš. Ali nije lako da budeš u tom momentu roditelj bez obzira kao da treba da pustiš, ali čini se da je veliki strah. Ali kad ja sad pogledam koliko su se moji roditelji brinuli, a od te brige ništa dobili nisu, bukvalno, osim što su možda dobili neki čir i ne znam ni ja, još više osedeli i tako dalje. I kad pogledam unapred, mene čak brine to što mi ništa ne brine i to mi supruga svako malo kaže, pa zašto se ti ne brineš oko ovoga, oko onoga, jer ona prati aktivno to vraćanje tih konzervativnih zakona, te zabrane abortusa, te u kako će naše dete svetu da živi. Ko ti se ne brineš? Ne, ne brinem se uopšte, jer u neko vreme kad sam ja upisivao srednju školu, nas su bombardovali, a ja se još ispisao iz škole, tako da ne brinem se i na kraju je sve bilo u redu. Mislim, sve dok čovjek ima tu neku energiju koja ga vuče negde i dok ti znaš da ideš tamo gde ti je prijatno i gde ti je dobro, ti ćeš biti okej, ja sam uveren. To je neko pravilo koje kad god nisam poslušao, zapravo ja sam debelo platio za to. Uvijek idi tamo gde ti je prijatno. Tamo gde se ne osjećam prijatno, ne idem. Nadam se da će tako stav zadržati za nekih 15. godina i da ćemo svi mi poprimiti takav stav kakav ti imaš. Da. Svakako, svakako, jer ja zaista mislim, uopšte ne brinem za svoje dete. Da. Na taj način. Na konto toga idi tamo gde ti je prijatno. Ti nisi samo vaspitač, ti si neko ko je u sferi različitih umetnosti, s jedne strane i književnosti, s druge strane i likovne umetnosti. A hajde da krenemo od pisanja. Prvo, pošto je nekako i povod za naš razgovor je knjiga koja je tvoja, ne druga knjiga koja je nedavno objavljena, Gospodin Roš, ali kako je došlo zapravo prethodilo tvom pisanju? Sada znamo koliko si čitao, ali jedno je čitati, a drugo je da se sam osmeliš, hajde kažemo tako, da pišeš. Što se tiče pisanja, samo si rekla, to mi je druga knjiga. Ranije sam pisao i dosta sam više pisao nego sad. Mislim da sam čak imao sam i više vremena za čitanje i za čitanje eseja i za proučavanje samog pisanja, da tako kažem. I onda sam se u nekom momentu odaljio od toga. Uglavnom sam se posvetio slikanju. I ideja je bila da ja snimim film o Đorđu Rošu. Jer ja sam tu
priču čuo 5-6 godina pre nego što sam krenuo da istražujem Đorđa Roša. Mnogi su pisali po neke članke i meni je bilo zanimljivo da ja snimim film. S obzirom da sam, na to da, da ja dok sam studirao za vaspitača, ja sam pokušavao da upišem i filmsku režiju. I ovaj, jako sam bio uveren da će da me prime, ispao sam u tom trećem krugu famoznom i nikad je nisam upisao. I sad me supruga ponekad tera, što ne upišeš sledeće godine, pa to si onako studira po stare dane. I onako, šta će meni škola da bi ja snimio film, meni treba budžet zapravo. I mi snimimo deo, ja i još jedan moj drugar koji je završio režiju, mi smo snimili jedan deo dokumentarca. I ja, desi se to da ovaj, to sve košta. To ne može da se isfinansira od vaspitačke plate, a s druge strane nisam mogao da zovem ljude koji imaju decu, koji stvarno žive od tog hleba, da dođu i da rade džabe. To neko nije išlo, ali sam nastavio istraživanje. To je ono što me je vuklo da ja celu priču zaokružim. I samo istraživanje je to totalno drugačije od pukog pisanja, da kažemo. Ovde ti tražiš dokument, tražiš, povezuješ činjenice, to liči na detektivski posao i ne znaš gde će da te dovede sledeći trag. Mislim, to je jako, jako interesantno, jer nekad, nekad nađeš nešto što zapravo te samo preusmeri na drugo mesto. I jako mnogo izvora sam koristio. Tako da, ali opet sve to nekako sam mogao da koristim za, i za širi svoj rad. Recimo, tu sam saznao od Paja Jovanovića, koji je vezan za Đorđa Roša. Onda, o samoj ličnosti Đorđa Roša, koju ja i dan danas ne mogu nekako da kažem da, tako da svarim. Ovaj. Ne mogu da ga zaokružim, jer je bio stvarno fascinantna jedna ličnost. To je čovjek koji je iz blata i rova došao do diplomatije, a pritom nije morao sve to da radi. On je bio dete jednog viđenijeg gospodina. Tako da je meni ta priča i dan danas i sad kad pogledam unazad i kad vidim kakav je put bio pronaći sve te stvari, je avantura, ali zaista avantura. Jedna. Da. I on je bio multipotencijalista. pa jeste, jeste. Jeste, bio je multipotencijalista, a govorio je 4 jezika, bio je pilot, bio je vojni starešina, voleo je da bude tako blizu velikih autoriteta i sam je bio veliki autoritet. Tako da, u svakom slučaju, jako zanimljiva ličnost. U nekom trenutku, i to istraživanje može da traje u nedogled, da, kako procenjuješ kada je taj moment tekao? Ovo je sad i dosta. Pa, ja sam procenio to dok nisam došao, to sam čini mi se već negde i pričao, ali ja sam procenio dok nisam došao do jednih zatvornih vrata, a to je dokumentacija vezana za njegovu porodicu, mm-hmm. koja se nalazi na Hilandaru, ali koja je po njegovoj želji nedostupna istraživačima. I ja sam tu povukao liniju, rekao sam tu ću ja da stanem. I mislim da sve to negde svako zašto ima svoje zato. I mislim da možda je to čak bilo i odlučno da ja tog momenta prekinem istraživanje, da zaokružim priču, da posle toga nađem u nedelju popodne u roku 2 sata izdavača za knjigu. Znači, sve vezano za to istraživanje je bilo za rubriku verovali ili ne. Ja, pre neki dan sam baš jednom kolegi piscu pisao i on kaže, nisi mi to rekao. Da, rekao, ja sam poslao Frometeju, gospodinu Kolundži, ja sam poslao u nedelju 4 popodne. On je meni u 6 odgovorio. A dobre stvari se prepoznaju vrlo brzo. Ili je to, ili je neka viša sila, nemam, ali to je nedavno sam pričao s jednim komšijom koji me u to vreme, kad sam ja intenzivno radio na istraživanju života, cele porodice Roša, nije samo Đorđe, znači bukvalno sam odlazio u širinu i trebali smo da radimo neki IT projekat koji se ispostavilo da je doneo njemu dosta novca umeđu vremenu. I ja mu kažem, možda sam ja to trebao s tobom da radim? Si sad malte ne milioner, nije milioner, ali je dosta para uzeo. I on kaže, pa ne, bi ti nisi video sebe u tom momentu, ti si bio pun neke energije, nekog fluida, ne bi ti mogao tu energiju meni tu da doneseš, meni treba takva energija, ali ti ne bi mogao tu energiju da stvoriš za mene. I to je upravo još jedan pokazatelj, ideš tamo gde te srce vuče, gde ti je lepo i šta možeš da uradiš i tu postižeš fantastične stvari. Znači, na kraju dana ti ipak nije nekako žao što nisi
nisi kompenzovao, odnosno nisi radio taj posao i prihvatio taj posao? Nije, jer nije moguće praviti tu kompenzaciju. To bi bilo nešto što nije top, da kažem. Bilo bi nešto, neko otaljavanje posla. A onda ako se sve to svede na jedno otaljavanje, drugo otaljavanje, onda kad pogledaš iza sebe, mislim, bar ja volim da sagledam i da svakog momenta mogu da zaokružim svoj rad, bilo da se radi o pedagoškom radu, bilo da se radi o mom slikanju ili pisanju, ja volim da pogledam iza sebe i da vidim na šta to liči. Ja ne volim da bude to otaljavanje neko. Volim, recimo, volim da uradim s vremena na vreme nešto što je izuzetno. Sad, sticam okolnosti, sam došao nedavno u posjed jedne knjige koja se zove Neposlušni ćira. I ja otvorim, da vidim, knjiga je štampana 922. godine i unutra je Pinokio. Preveden kod nas kao Neposlušni ćira i čak je i ilustrovan. I koleginica, vidim, obrađuje bajke i radi Pinokio. Rekao, znaš šta, sutra ću nešto da ti donesem i klinci će da se raspameti. I onda ti pokaže deci, ja imam sad 100 godina staru knjigu, dođete da vidite kako su neka deca učila. Tako da to su stvari koje mene ispunjavaju. Ono što te ne ispunjava jednostavno ne možeš da radi. Barem ja ne mogu. Ne mogu, mogu da radim, ali nije to to. Imajući u vidu, to sam čula od jednog gosta koji mi je preneo reči svoje terapeutkinje, da je energija ograničen resurs, a rad sa decom je prilično energija. Koliko god da oni daju energiju, toliko i trpi svoju, trpi energiju. Kako ti onda ostaje... I kako ti onda ostaje i vremena i za slikanje, i za energije zapravo, ne, i ne samo ove vremena i za slikanje, i za istraživanje koje si u tom periodu radio, a govorimo praktično o poslednje, tako, to je bilo 20. 2020. 20. 21. Da. 20. na 21. Da, ali u tom momentu sam ja i u vrtiću radio, ajde da kažem, nekim pojačanim intenzitetom. S druge strane, dok sam jurio sve te stvari da nađemo Đorđu Rošu, ja sam uspeo da bukvalno sam rešavao neke stvari koje nisu rešene kod nas u predškolstvu, s obzirom da imamo neke nove osnove koje su već dve godine, godine uzleta važe. Čuvene, su, dobro. Da, sprovode se i oni obećavaju da će za predškolce, recimo, za koje se već očekuje da u školi i pišu i čitaju, a s druge strane vaspitačima nije dozvoljeno da rade pisanje slova sa decom, jer mi nemamo ispit koji se zove metodika pisanja slova. I tu postoji jedan prazan hod koji, eto, čeka se neko odobrenje da se donesu neki radni listovi gde će biti pisani program za predškolce i ja uzmem i napravim kaligrafiju za decu. I onda im donesem razna kaligrafska pera. Prvo sam ih pravio od trske, pa sam im onda nabavio prava gušća pera, da bismo na kraju i nali periva, mi crtali slova. Onda smo kroz razgovor o Vuku Karadžiću, oni me pitaju kako je bila azbuka pre toga. I onda ja njima objašnjam, pokazujem slike, ali dođem na ideju da ja pozovem Topalka, čoveka koji radi u fototipsko izdanje. I onda ga pitam, da li bih ti hteo da doneseš jednu tvoje evanđelje u vrtić, da vidimo kako će deca da reaguju. Jer su mi stalno pitali kako izgledala reforma našeg pisma pre, kako su ta slova izgledala. I on kaže, ja nikad nisam to tako maloj deci donosio. Ali... I to su sjajno pitanje. I kada dođemo do tog momenta da oni toliko promišljaju da tako pitanje postave, da. Da, ali oni su otišli još malo dalje. Sjećam dok im ja pokazivao knjigu i objašnjavao da izrada takve jedne knjige je koštala koliko izgrađanje do srednjovekovnog grada. Njihovo pitanje su bili, a koliko grada? Niša, Beograda, Kruševca. Da, to je za njih merilo grada, a ne Kalemegdan. Da, da, da. Da. I onda fantastične su pitanje koje deca na tom uzrastu mogu da vam postave. Tako da u to vreme, što se tiče same energije, sam imao zaista na pretek i onda sam to i beležio i stvarao neki svoj neki likovni metod. Pa sam onda nalazio slikare koje mogu da približim deci. Sam onda našao, ne znam, Paul Klija koji ima zanimljive portrete, jer sam gledao da decu naučim da urade crtež, da ne moraju da boje pozadinu, jer to se provlači negde od predškolstva, pa ja mislim do petog razreda, naglašava se deci, oboj pozadinu. Taj rad nije dobar, nisi obojio pozadinu. Ja kad to čujem od kolegenica ili kolega, meni se koža, ono, naježi, oboj pozadinu. Ima jednu gore stvar, drugi razred osnovne škole, mi crtamo grafitnom olovkom, traži nam učiteljica da nacrtamo fabriku. Njeno poimanje fabrike je da tu bude mnogo ljudi.
Mene mrzi da crtam mnogo ljudi i ja nacrtam dvoje ljudi i bila je fabrika ulja i traku i tako dalje. On me pitala, a gde su ostali ljudi? Ja sam rekla na pauzi i ona rekla, evo tebi dva. I onda se ja šalim kako, u stvari ona tada nije spoznala da sam ja vizionarka, da će sve biti automatizovano i da će svih dvoje ljudi dovoljna. Nisam srela dugo svoju učiteljicu, a ovo ja taj radiš uvijek čuvam. Ali da, to su nekako neki kalupi koji nas teraju da imamo određeni model koji je potpuno bespotrebno, pogotovo ako govorimo o likovnom. Pa ta, i likovnom koje treba deci da bude likovno. Da, fizičko, to treba da budu predmeti gde se deca opuste, gde treba da, da pokažu svoju kreativnost. Tako da sam ja išao dotle, nemam pojma, da ja naučim decu šta je to asamblaž. E sad, to je zanimljiva tehnika gde ti zapravo na platnu lepiš nalik kolažuje, nešto između kolaža i vajanja, gde ti zapravo lepiš predmete ili delove predmeta na platnu ili na papiru. Uglavnom na je za to potrebna neka čvrsta podloga. I ja onda jedno vreme sam odvajao sve slomljene igračke na stranu, računajući da od toga jednog dana pravimo asamblaže i umeđu vremenu vidim jednog našeg umetnika koji od isto od igračaka pravi, pravi sjajne, da. Sjajne, ja mislim da je čak imaju stranu spoznat i mislim, kako su to ideje, mislim, stvarno nisam video. Ja kad sam krenuo da radim s klincima, mislim, to ne liči na radovi moje dece, ne liči na njegove radove. Ali dobro, jednog dana i on je bio isto tako, početnik u nekom trenutku. Da, meni je bitna metoda, meni je bitno da to da oni mogu da se izraze kako hoće na tom. I onda kad oni sklope to sve i zalepe, i onda ih pitam šta je to, to su objašnjenja fantastična, mislim, nešto što nikad ne bi nas odrasle, asociralo, sad ovo mi je čovek, ovo su jedna velika usta, jer ja sam njima donao između ostalog i neke stare CD-ove. Zašto su vratno pitali šta je? Dobro, CD-ove su možda i videli. Bukvalno su me neki pitali šta je i ja sad ne mogu da verujem da li sam ja toliko star ili je otišla tehnologija, jer mi kad smo studirali, mi smo imali predmet koji se zove audio-vizualna sredstva u vrtiću. I ja sam u prvom semestru recimo slušao o ovim 35-milimetarskim kinoprojektorima, onda ovim slajdovima koji projektuju priču po slikama na zidu i tako neke stvari. A onda odeš na praksu, svaki vrtić je u to vreme imao DVD player i televizor od opreme. I sad sam došao do generacije koja nije videla disk. To si nekako iskombinovao svoja, hajde kažemo, privatna interesovanja, dodajući deci neku novu vrednost u njihovu edukaciju, koja svakako treba da bude prisutna i u tom uzrastu u vrtiću. Ali istovremeno, kako si se ti našao u svetu slikarstva? Ja sam, otkako znam za sebe i kad sad vidim decu, svi mi počnemo prvo da crtamo, pa tek onda da pišemo. Da. I ja, s obzirom da je moj otac radio u knjižari, ja sam imao dostupne i blokove i razne materijale od nekako, još pre nego što sam krenuo u školu, ja nisam smatrao da bi neko crtao da mora da ide u školu. I to je ono što me često ljudi pitaju, što nisi išao na akademiju. I kad mi kažu, pa, dobro da te ne pitam ja onda, okej. Okay. ne, nikad mi nije bilo. Bilo mi je u nekim momentima žao, jer su me na nekim konkursima sam imao strašnu diskriminaciju. Šta ćeš ti iz vrtića kod nas da izlažeš, mislim, stvarno. I onda negde, bukvalno gde akademski slikar može da prođe sa kolutom napred, ja sam morao da uradim salto da bi prošao. Tako da se mnogo više pokažeš, zapravo, bukvalno, da, jer ti si amater na prvom mestu, druga stvar je, pa možda ti sledeće godine već nećeš više ni slikati, možda ti je to samo nešto prolazno u životu. Što ne znači da taj ko je akademski slikar takođe sledeće godine neće slikati. Da. Pa dobro, određen broj akademskih slikara moraju da izlažu, jer oni su pogotovo članovi udruženja, njima ide knjižica preko to i oni moraju da ostvare određen broj poena i to je okej. Okay. Ja nisam u udruženju i na kraju krajeva nedavno sam se ne raspravljao, više vodio razgovor, ali ja nisam u udruženju, meni nisu neophodni za knjižicu poeni, ja ne moram ni da izlažem. Na to se, mislim, uz osmeh, kao sad više ne doživljavam to kao neku uvredu. Jer i sama izložba zahteva i pripremu kataloga, i transport slika, i nameštanje i slika,
tu postavku i otvaranje izložbe i to je jedan ozbiljan posao. To je jedan ozbiljan posao koji se ne vidi, koji jedan čovjek retko kad može da iznese sam. To zahvaljujem. A ti si to uradio skoro praktično sam? Tako? Ne, ne, uvek iza mene imam nekoliko prijatelja koji su u svetu umetnosti i koji mi uvek, mislim, ja mogu da dizajniram katalog za nekog drugog. Jer ću ja objektivnije da vidim nego on. Ali ja ne mogu da vidim tako dobro gde ja grešim kao što neko vidi sa strane. Iz tog razloga uvek tražim neko objektivnije mišljenje, jer mi treba. Ja mogu neke vremenske distance možda da vidim gde sam grešio, ali ne mogu tog momenta. I onda tog momenta, tako da svaka izložba iziskuje još nekoliko ljudi, iziskuje to da, na prvom mestu ti mora da nađeš vreme za to što to radiš, a da ne trpi porodica, mislim. Tako da, i na kraju kad neko traži, spusti mi cenu ili daj mi sliku za, mislim, besplatno na poklon, ne može, tu se završava razgovor. Hajde da se samo još vratimo, da završimo priču o književnosti, odnosno pisanju zapravo. Ti si počeo prvo da pišeš u muzičkim magazinima, u književnim časopisima, je li tako? Da, književni časopisi, pa to je jedino mesto, ja ne znam da se još uvek štampaju ti književni časopisi, ali to je jedino mesto gde može mladi i neafirmisan pisac da objavi nešto svoje. Jer da biste došli do velikog izdavača, oni uglavnom vrte, pojavi se neko mlađe, ali to je uglavnom na preporuku nekoga ko je čitao. Tako da tebe neko primeti, to vreme jako manje je bio razvijen internet, da tako kažem. Manje je bilo tih blogova, manje su ljudi to obraćali pažnju na Facebook. I onda je to jedini put bio da ti pošalješ nekom književnom magazinu, pa onda oni odluče da li će da štampaju ili neće. U nekoliko navrata sam štampao, u nekoliko navrata nisam prošao, pa onda uzmeš ti taj književni časopis pa vidiš ko je prošao, pa da li je to bilo pošteno ili nije. Tako da, da, to su bili neki početci pisanja i onda sam, s obzirom da sam slušao rock'n'roll, došao i do te rock'n'roll proze ili ti proze u trapericama, kako su je zvali u vreme kad je Mika Oklop pisao California Blues, koji sam obožavao u to vreme. Tako da sam nekako došao i do magičnog Ćire, koji je bio urednik NKC-a i on je bio urednik mog prvog romana. I odmah je vidio on šta tu nije dobro, ali je rekao, ja ću tebi da dam slobodu. Meni nikad nisu davali slobodu, meni su sekli po pola knjige, izbacivali, pa se to išlo u štampu, ja ću tebi da dam slobodu, ti to sam popraviš. I on je meni skrenuo pažnju što ja treba da uradim i ja nisam uradio. I on mi je rekao, pa znaš šta, pokajaćeš se ti nekad zbog toga. Ili jesi? Pa jesam, i to pre nego što je, to je zanimljivo, to ja mislim da i niko ne zna. Jesam ja to popravio, ali umeđu vremenu je prošao savet izdavački, taj rukopis. I ja nisam mogao drugu verziju da ubacim tu. I onda je to otišlo kako jeste. I eto, to je sve o tome. Mislim, nije to bila ni neka, ajde da kažem, velika. Jeste razmišljao kao, sad baš smatram da ima dobar potencijal, pa ću da, ne znam, pregovarat ću da izdam drugo izdanje, dopunjeno ili tako dalje, ili si to stavio po strani? Pa to, kažem ti, postoji verzija, ali juriti izdavači, to je tek posebno trošenje energije i to je posebno čekanje, jer ti pošalješ rukopis. Kad si mlad autor, ti čekaš da ti oni jave za dva dana, otprilike. Ja, što se tiče Roša, imao sam sreću da čovjek odmah pogledao i svaka mu čast na tome, ali to uglavnom oni dobijaju veliki broj rukopisa. To uglavnom čekaš mesec dana samo na odgovor. Pa onda taj odgovor desi se da oni čitaju to samo letimično. Pa onda taj odgovor ne bude precizan ili bude kao vidjet ćemo za sledeće godine, takav nam je izdavački plan, i to je jedno mučenje koje sebi više nikad u životu ne bi priredio. Tako da iz tog razloga to stoji u fioci kao još mnoge druge stvari. Sam srđio sa jednim našim rediteljima na jednu scenariju koji isto takođe nije tokom one blokade, mi smo pokušavali, s obzirom da on živi u Kanadi, mi smo pokušavali da adaptiramo jednu moju priču na scenariju koji može da se igra recimo u Severnoj Americi, i to se završilo nekim neuspehom. Kako gledaš na to? Pa ta priča od koje je krenulo sve i dalje meni stoji u fioci i dalje fantastična priča. I kao kažeš, dobro, upotrebiću je sledeći put za to i to, ili kako?
pa upotrebiću i kad dođe vreme za to. Ovaj, mislim da se prave stvari dešavaju u pravo vreme. Za te stvarno, stvari zaista nemam neke konkretne planove. Da ću ja sad, jer nemam toliko istog materijala. Mnoge stvari koje istražujem su potpuno različite. I zbog toga ovaj, stoji na neodređeno. Mislim, ništa se ne baca u tom smislu, pogotovo danas kad sve možeš da sačuvaš na hard disku, ne moraš čak ni na papiru, ne mora ni na hartiji da bude, ovaj, to neće propasti. Ako je to kvalitetno, neka odstoji. Mislim, čak i bolje da odstoji, jer i ti kad prođe neka vremenska distanca, sam umetnik vidi, kad napravi osvrt i zaboravi šta je napisao i onda kad uzme da čitaš i to ti deluje kao da čitaš nešto što je neko, ne znam, da, treći imaš pisao, distancu sto, ti od toga. Imaš ovaj, već osjećaj da li je to dobro ili nije. A kako sad izgleda, sad kažeš da postoje različite oblasti koje ti istražuješ, ako samo govorimo o pisanju, da ne idemo na ostale oblasti, i sad nekome to može da deluje onako vrlo haotično, imajući u vidu da s jedne strane si vaspitač gde postoji taj redovan program koji treba da ispratiš, da se dodatno trudiš da doneseš nešto što je malo drugačije u rad sa decom, pa onda taj segment tvog književnog stvaralaštva i slikarstva. Da li to radiš ciklično ili sedneš li danas ću malo da pišem pa ću po sobstvenom nahođenju kako se probudiš ili kako to izgleda? To bukvalno radim po osjećaju. Kao što sam na početku rekao o skulpturi nasmijanog lica koja je preživala bombardovanje u ateljeu, to me jednostavno povuče da istražujem. Pa onda sam sad našao, nemam pojma, i podatak da ta skulptura se negde zagubila posle toga, ali da postoji replika te skulpture u Muzeju savremene umetnosti. Pa sam onda našao fotografiju, pa da li ću do toga da pravim priču, da li ću da napravim sliku. Onda krećem u istraživanje i dok to ne završim, zapravo ja i ne radim ništa drugo. Mislim, desi se nekad i da me povuče nešto zanimljivo vezano za posao. Desi će se možda nešto... I što ali... da radiš? Kako te dve ideje, mislim te dve ideje, da kažem posla sada već, i kako njih balansiraš ili... Pa nekako sam, istraživajući Roša, to me je dosta povuklo u taj period između dva svetska rata, na Beograd između dva svetska rata, kad je Beograd bio mnogo manji, ali nekako čini mi se mnogo skladniji, mnogo uređeniji, sa mnogo više smisla. I onda su mene zapravo te fasade iz kulture privukle prvo, dok sam proučavao neke fotografije. I onda sam ja krenuo, s obzirom da moje slikarstvo jeste figurativno, ali su te figure bile smeštene u neki nerealni prostor, to nije bilo ni prirodno okruženje. Ja sam počeo da radim seriju slika koje su duhovi grada, ta moja poslednja izložba, zapravo je uvod u duhove starog grada, jer planiram bukvalno da se bavim tim nekim pričama koje sam ja nedavno saznao. Ja sam recimo, možda većina ljudi zna, ja recimo do nedavno nisam znao da je kuća Đure Jakšića u Skadarli je zapravo kuća Čiča Ilije, našeg prvog reditelja. To sam, na Čiča Iliju me je povuklo to što je, eto, opet vezano za istraživanje o Đorđu Rošću. On je autor prvog našeg igranog filma, Karađorđe, i onda sam ja imao neku krivu informaciju da je taj film bio kod Đorđa Rošća. Pa sam onda zvao i direktora arhiva naše, kinoteke, i to je sadašnjeg direktora Erdeljanovića i bivšeg direktora Zelenovića. I sad, njihove priče se nisu nekako poklopile, jer Zelenović mi je rekao, meni se čini da su njegove ćerke učestvovale, ali ja ne mogu konkretno da se setim, ali ajde pozovite vi Erdeljanovića, slobodno ga pitajte, ispričat će vam on. I ja pozovem čoveka i on meni ispriča ovu zvaničnu verziju da je film bio u Beču sve vreme u kinoteci gde ga je on pronašao, da nije imao veze sa Rošovima, a da su ga oni tražili po toj nekoj liniji Karađorđevića, s obzirom da je Roš bio u tom odboru za spašavanje Hilandara zajedno sa Tomislavom Karađorđevićem. Tako da, eto, onda baci svetlo na Čiča Iliju i ja otkrijem da je zapravo kuća Đure Jakšića, kuća Čiča Ilije. I kako te sad ne vuče, kaže, ovaj posao moram da završim, a čekam i još i ono, skoro sam baš isto od jedne gošće prethodne, kaže, najbolje ideje se rađuju dok završavaš jedan projekat.
Pa i jeste, nije, ja sebi ne zadajem neke deadline-ove više, niti deadline-ove, niti nešto jurim da, skoro su mi neki konkursi za izlaganje prošli, uopšte ne jurim. Znači, radim sad nekim svojim tempom, sve što radim, bukvalno gledam prvo da nađem vremena, s obzirom da imam malo dete, prvo za moju ćerku i ženu, da imam vremena dovoljno, znači da porodica nikako ne trpi, i sve ostalo bukvalno koliko stignem. Znači, tu sam morao da spustim loptu, jer jurnjava dovodi do toga da čovjek sagoreva. I onda već posle 2, 3 dana, 4 dana, to je nedostatak sna, to je previše vremena u istraživanju, previše vremena u radu, taj rad više nije kvalitetan. Mora da se nađe neki tempo koji tebi prija da to radi. Ne, u ostalo nema smisla raditi. A koji tempo šta tebi prija u smislu koliko je to, ne znam, na nedeljnom nivou posvećenosti? Ili imaš onako nekad kao grižu savesti prema nečemu što trpiš, šta god da to bilo? Da a evidentno da ipak trpi. Pa, konstantno sam neispavan. Tako da, jedna od stvari koju stalno želio jeste, daj jedan dan da se naspavam samo, pa da se nekom novom energijom krenem u sve to. Tako da, konstantno sam neispavan i konstantno imaš neki umor, ali s druge strane, sve dok li god je taj stvaralački fluid prisutan u organizmu, to stoički se sve podnese. Da se vratim na tvoju posljednju izložbu, rekao si da oni su smešteni u nekom imaginarnom prostoru i slično. Da li to, ja sam tebi isto već prethodno pitala, da li to nije nikako tvoj i da si preneo na njih beg iz realnosti? Ti to doživljaš kao svoj beg iz realnosti? Pa ne doživljam kao svoj beg. Da je to moj beg, ja bih slikao pejzaže. Ja bih slikao neke krajolike divne, ovako. To je generalno i pre korone, za vreme korone postalo jako upečatljivo da se ljudi više ne druže generalno. U moje vreme kad sam ja bio negde 15-16 godina, mi smo svako veće izlazili u grad. Mislim, bilo je normalno, tad nije bilo još ni mobilni, redko ko je imao mobilni telefon, ali ti si znao gde koga od drugara možeš da nađeš. Mi smo stalno izlazili, odlazili na svirke, na koncerte, danas ljudi prate događaje koji su online. Danas se ljudi manje druže, mislim, zbog toga mislim. Ili možda ti ja više nemamo 15-16 godina. Sve je moguće, sve je moguće. Mada nije ni to vreme bilo toliko bezbrižno. Nedavno sam pričao s jednom koleginicom da ljudi stalno kukaju kako su, ne znam, nija žrtve ovoga, žrtve onoga. Ali da, ja nikad nisam čuo da su nekom klincu skoro ukrali telefon. Ili oteo telefon. Mislim, možda se desilo da, ali u naše vreme su skidali patike na ulicama, ljudi, o čemu pričate. Tako da, mislim da je danas ovo vreme mnogo i bezbrižnije i mnogo neko zahvalnije za rad i za sve ostalo nego što je bilo neko, te 90. Pogotovo ta druga polovina, kraj 90. to bombardovanje. Mislim da danas ima mnogo, mnogo više razloga da budu srećni mlađi ljudi nego što smo mi bili tada. Primećuješ dosta, odnosno reflektuješ na svojim slikama emocije ljudi i to danas govoreći ili u kontekstu današnjeg vremena i tako dalje nekako dosta odrađujemo život i malo imamo vremena posebno da primetimo neku drugog. Ili su ti to deca, ili si to u odnosu sa decom nekako povratio taj osjećanje to zapravo? Pa ima i toga, verovatno, ima i toga, jer radeći sa decom, što bi rekao jedan moj profesor, kaže, ti Dušane ne bi bio nigde u svetu relevantan svedok na sudu, zato što ti već 10 godina radiš u grupi. Tako da, verovatno to ima uticaja, jer za decu ti trebaju i emocije i empatija, stvarno, za decu ti treba i ogromno strpljenje, jer to jeste jedan od najljepših poslova, ali je, s druge strane, i zahtevan i jako, jako odgovoran. Tako da, moguće, nikad nisam razmišljao o toj emotivnosti, mislim da su svi umetnici generalno emotivni. Sad, poenta je u tome koliko ko to pokazuje. I ko se kako s tim nosi. Sad ja sam u određenom periodu života, kad nisam mogao da se adaptiram na neke stvari, ja sam ih menjao i zbog toga i tako i živim na taj način jedan, da samo radim ono što meni prija i da
izlažem tamo gde mi je prijatno i da odem da promovišem knjigu i sve ostalo i stvari istražujem, stvari koje meni čine srećnim, koje mi ispunjavaju. Tako da bukvalno puštam da me vode te emocije. Kako ti je bilo kada si organizovao prvu izložbu samostalnu? Da li si imao onako, aha, dobro, na kontu te priče o ljudima koji su akademski slikari, kao, pa dobro, Dušane, pa možda baš i ovaj si se malo precijenio ili zaigrao, zacrtao. Dakle, kako si imao? Drugim rečima, da li si nekada imao taj sindrom varalice, hajde tako da kažemo? Nisam, meni se desi to, to je bio, čini se, 24. mart. I temperatura je danima pre toga bilo tipa 20-25 stepeni, tog dana je sneg, kijamet, ne dođe ni 10 ljudi, mislim, ono, bukvalno na to izložbu, ali dođe neki ljudi koji su tu bili u komšiluku i koji generalno srate. I onda krenu. Gde je bila pa tvoja prva izložba? Moja prva izložba je bila u jednom, to je bila noćna galerija, kafe galerija, ali je imala umetnički savet. Grafičari. Ili ovde u Beogradu? Da, ovde u Beogradu. To je inače, posle su mi rekli, to je magacin Centru proizvoda bio nekada davno. I rekao, apropo tih priča danas, gde izlažemo ovamo namo, i onda kažem, pričam, znate šta, izašao sam iz šupa, više se ne vraćam kad me zovu negde da izlažem. Izašao sam iz šupe, više se ne vraćam, tako da, bilo je to je taj kafić, to, ja mislim da ni kafić više u Lominoj ne postoji, ali... Pa dobro, to je opet centar grada bez obzira što je oko Zelenog Venca. Jeste, samo srce grada, ali kad ti neko kaže, da, ovde su ti bili, znaš šta, ovi magacini Centra proizvoda, ne znaš ti to, nisi mali. Zanimljivo je to, pored tog mesta postoji neki kapsularni hostel. I dođu neki stranci, dođu ljudi iz tog hostela. Čak dođe i vlasnica koja nas je posle provela, posle izložbe, mislim, kroz koju je ona sve slike analizirala kroz majstora i Margaritu. Onda još neki stranci... Mogu si zapisati te, to je što je vrlo zanimljivo tumačenje, da, super, da. I naravno, zanimljivo tumačenje i još neki stranci koji su videli, ne znam ni ja šta, ali ja to vreme nisam zapisivao. Sjeća se da je Milica došla isto tako sneg do kolena, bukvalno, ona je bila moderator te večeri. I, mislim, završi se to večer, ja sutra da vratim u vrtić. Bukvalno ta euforija s vlasnik. Čim se vratiš u grupu, to je jedna dobra stvar, jer zato i potenciram da sam običan čovjek. Deca ti spuste na zemlju. Prilično dobro. Skoro sam imao... Jer ti se za njih samo vas pitaš, mogo si juče da radiš, da otvoriš u izložbu gde je god i u muzeju savremene umetnosti, ti si kad dođeš u grupu i dalje vas pitaš. Ti si vas pitaš, nedavno sam imao čak devojčica koja je prešla iz jaslene grupe koja mi kaže, evo, pošto se ja stalno šalim s mojim klincima, koja mi kaže, znaš šta, Dušane, ti se stalno zezaš, a mislim da nekad i lažeš decu, tako da mi to bilo neverovatno slatko, kao, otkud ona zna, jer tek je sad došlo, mi se vidimo tu u hodniku, u prolazu, ali ti si jaslene, otkud ti sad to znaš? Provalila te. Tako da klinci te spuste na zemlju i zato ja potenciram to da je grupni vaspitač, mislim, preko toga ostvarujem prava i to mi je glavni izvor prihoda. Dobro, recimo, ja sam zamišljao ako šta ako niko ne dođe, pogotovo imeću vidu da je tog dana i kao to padao sneg već. Jesam, pa svi su zakasnili, mislim, tipa otvaranje bilo u 7, mi smo otvorili u 9. To je bilo čekanje, onda ovi koji su došli u 7 su već morali da krenu. To je bilo... Pa leptirići u stomaku, bukvalno, ništa konkretno što je meni prošlo kroz glavu, ali da, leptirići u stomaku, ajde prva izložba i to je. Onda su počeli već da me zovu, za sledeću izložbu su me zvali da idem u Aleksinac i onda sam imao pravu galeriju. To je već više prešlo na jedan, ajde da kažem, viši nivo. Onda sam nekoliko puta izlagao van Beograda i to mi je bilo mučenje što se tiče transporta slike, jer ti jednog dana mora da odeš da odneseš slike, drugi dan mora da odeš na otvaranje i to je meni bilo neverovatno mučenje. Pritom dobiješ samo katalog
i u tom katalogu da ostvariš pravo, ako ostvaruješ već neka prava preko udruženja, ovaj, da imaju umetnički savjet. Redko šta prodaš van Beograda generalno, zato bukvalno sad i ne potenciram, da do sad sam držao taj neki tempo, bar jedna izložba godišnje, da me ima tu na sceni, da sam tu prisutan. Sad više i ne jurim, ovaj, mislim, ove godine sam imao, prošle godine sam imao čak dve, jedna bila u Smederevskoj Palanci, jedna bila ovde u Beogradu u Čumiću. Sad već za sledeću godinu uopšte ne jurim nešto, radim tu neku seriju slika koja je stvarno posvećena starom gradu, gde se opet vraćam figuraciji, nalazim neke nove rešenja za kompoziciju. S druge strane, i sam ispitujem malo te tehnike starih majstora. Ja s obzirom da radim uljanim bojama, onda čekam da mi se dete uspava i onda... Ako se desi da se dete noć probudi, sve izbacuju na terasu, jer uljane boje, bez obzira koliko govorili, štetne su za udisanje i nisu zdrave, niti terpentini koji zaista ih sad prave bez mirisa, oni se ne osete uopšte, ali nisu zdravi za neko dečije okruženje. Mm-hmm. Kako si se osjeća kad si imao tu izložbu u Aleksincu? Kaže da je najteže da uspeš u svom mestu? Tamo bi bilo super, mislim da čak i postoji ovaj snimak s lokalne televizije na YouTube. Tamo mi je neko bilo super, jer se desilo to da zapravo umeđu vremenu je profesor koji je meni predavao književnost u osnovnoj školi, doduše samo jedno polugodište je bio zamena našoj tadašnji profesorki, da je on bio urednik kulturnog centra. Mm-hmm. I onda je on otvorio moju izložbu i jedno jako prijatno, prijatno veče je bilo, došlo je dosta mojih prijatelja, mislim, ja sam iz Aleksinca, ja sam tu i započeo karijeru. Kako si prešao u Beograd? 2016. čini mi se. Da, ne tako davno, da. Pa da, ne tako davno, Jer ja sam po završetku, to je još možda zanimljivije, ja kad sam završio taj pripravnički staž, ja sam godinu dana radio u jednom selu pored Aleksinca i to je interesantno, ja sam i u sedmoro predškolaca, to selo se zove Grejač i nedavno su me oni pronašli, pošto ja na Facebooku i na Instagramu ne koristim svoje ime. I nedavno su me oni pronašli i to su neke, napravili smo grupu i to su krenule neke dirljive poruke, vaspitaču kako ste nam nedostajali, pa vi ste otišli, vi ste nas ostavili, oni to su deca koji su sad završila prvi razred srednje škole i onda se desilo to da imam... Jedan od njih je u Pančevu, u nekoj srednjoj školi. I pokudno je proživljavao ono što sam ja proživljavao. I onda me je pitao za savjet šta da radim. I onda sam mu ja rekao šta sam ja uradio. Ti ćeš sad morati sam da odlučiš, hoćeš da promeniš školu, ćeš da izgubiš godinu. I onda to se sad drugačije računa, nije kao kod nas. Ja nemam poene za tu drugu školu. I onda mu ja ponovo kažem, moraš Andrija sam da sabereš i da oduzmeš, da vidiš. I šta se desi, par dana ga ja šaljam u tu poruke, dosađujem da li si popravio sve te jedinice, kako se završilo. I on je tek, ne znam, posle nedelju dana od meni, sve sam završio, super, mogu da idem kući na raz. Spust. Kako je sad, to je vrlo delikatna situacija, bez obzira što ti kaže, kada sam ja u pitanju, to je ispao dobar scenario, ali opet nekom drugom mladom biću ti treba nekako da ga pustiš, da on sam odluči, ali on tebe istovremeno pita na osnovu svog praktično istovetnog iskustva. Upravo, pa... Kako si promišljao sad o tome? Nisi ti tek tako mu na bilo koju poruku odgovorili šta god da si mu rekao? Promišljao sam, jer on je s jedne strane bukvalno doživio i sa mnom je trebao neko na drugi način da razgovara. Ja sam pokušao samo da razgovaram sa njim, da on dođe sam do zaključka i on je došao sam do zaključka da on to može. Ja nisam uticao, ja sam samo slušao šta je mi on pričao i rekao mu da ga razumem. I sa mnom je trebalo razgovarati, mislim, u naše vreme su i roditelji i školstvo je bilo drugačije i bilo je mnogo strože, sad su deca i zaštićena, čak i prezaštićena, s nama nisu mnogo razgovarali, ko te je pitao, mislim, ti ideš u školu, to je tvoja obaveza, to se nije dovodilo u pitanje, kako? Znači, ti posle srednje škole da ti napraviš pauzu godinu dana, čemu? Ili ideš da radiš, ili ideš u vojsku, ili ideš da studiraš. Mislim, nema tu pauze. Kakva pauza? Sad ja što sam između osnovne i srednje proveo godinu dana čitajući knjige, ja to ne vidim kao izgubljeno vreme. Mislim, ja znam sad... Možda je tvoja okolina to videla tako, ali
ti da izdaš. Da, da, i dan danas ja ne vidim to kao izgubljeno vreme, jer to ti je benefit da ti možeš da na neki način sam sebe da edukuješ, da čitaš knjige i da slušaš muziku po ceo dan, pa ko ne bi prihvatio, tako ne, pa to nema lepšeg perioda u životu. Spominjali smo ga pre početka ovog razgovora kada smo pričali, Žika Petrović kada je bio ovde gost, on je rekao da se on ozbiljno zalaže za to da nakon srednje škole, ki ne baš nakon osnovne škole, ali nakon srednje škole da do upisivanja fakulteta, kako i u nekim drugim zemljama, a posebno u Americi, treba nekako da se normalizuje to da mogu da naprave pauzu ove ljudi, da, i pogotovo ako iskoriste, da istražuju sve, sebe i svet oko sebe. I sve, tako ja, ja se potpuno slažem sa tim, pogotovo što Žiku znam. Žika je ovaj jedan čovjek koji stvarno pun energije. Ja kad sam u jednom razgovoru sa njim, posle promocije knjige, ja kažem, Žiko, ti treba da odeš na fakultete i da animiraš mlade ljude, jer on je tako pun energije. Jedan od retkih pisaca, recimo, sa kojim ja volim da popijem kafu i da pričam i da razmenim ideje, jer pisci su uglavnom, a na čemu radiš? A koliko ti pišeš dnevno? Većina naših pisaca, znači oni imaju normu, recimo, od 1 do 10 stranica dnevno, i sad ako ti ne pišeš to, onda te gleda kao da nisi član kluba, kao da nisi pisac. I onda meni Žiko je interesantan, pošto i on sebe ne, ja sebe vidim kao pisca, i on je jedan od retkih pisaca s kojim ja stvarno volim i uživam da razmenim ideje, da popijem kafu, jer čovjek je pun energije. To. I što bi rekao Uroš Petrović, da se ne doživljamo previše ozbiljno. Da, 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 i s druge strane, da, mada iz tih neozbiljnih stvari se izrode fantastične ideje. Kako ti, rekao si da u periodu istraživanja, nekada ako istražiš kao što si sada za Đorđa Roša, da ti je nešto inspirisalo, pa sada novu kolekciju slika praviš upravo inspirisan time. Kako su, hajde da kažemo, kasnije u finalizaciji slike i knjige, odnosno više knjige ka slikama u službi jedni drugih? Pa, sad gledam da kroz sliku ispričam priču. To nisam pokušavao. To su kratke forme zapravo, bez obzira što proces stvaranja slike nije baš tako kratak. Da, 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 da. Da sama slika priča neku priču, jer su u baroku se recimo znalo šta znače određeni simboli, tako sam ja počeo da koristim neke simbole sa gradskih fasada. Sad nemam pojma, Miku Alasa sam recimo naslikao, kako sedi ispred svoje kuće, jer njegove kuće, odušenja sam kako je renovirana ta fasada. Da, jeste pre nekog godinog dola na Gundulićima. Da, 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 i onda ja sam naslikao Miku Alasa koji sedi, ali sedi na stolici ispod koje je voda. Dobro, i blizu mu je dole vode, imao je predivan pogled. Da, da, ali je jako malo poznato da on nije znao da pliva. Njega su 10 puta Alasi vadili, da, spašavali su ga od davljenja. Tako da kroz slike pokušam sad da ispričam priču. Onda sam Beogradske atlase slikao, recimo, i njih čuva jedan ženski anđeo, zato što su, ja sam koristio ove atlase, atlasi su inače česti dosta na fasadama, ja sam koristio ove sa hotela ovog kod trga, kako se zove, Matijević što drži, čini mi se sad nebitno, i ove sa pre, kombinovao sam tu fasadu sa ovom ministarstva inostranih poslova, gde i onda sam uradio jednog anđela, jer te fasade su očuvane zaista, stvarno izgledaju fantastično. Onda tražim, recimo, naišao sam na fotografiju spomenika Herkulesa iz Košutnjaka koji je nestao posle Drugog svetskog rata. Ali je zanimljivo to što ja ne mogu da nađem zanimljivu fotografiju, jer hoću njega da naslikam i da ga smestim u toj priči gde je nestao. Ja. Da, a da li je pride... Neki slikari baš dopuštaju kao, čak nekad imaju možda i taj elitistički stav, ne mogu ja tebi da pričam sad šta je tu na slici, ako ti ne vidiš, glup si maltene. da li ti sada, imajući u vidu da na taj način postoji svaka priča i nekakva inspiracija i istraživanje dok si došao, da li na taj način baš beležiš sve te priče? Ne beležim na taj način, skiciram ih. Neke su u skicama, neke su na marginama, jer moje beležnice izgledaju jako neuredno. Dobro, možda su i Da Vinčijeve beležnice su bile vrlo neuredne, pa su prodate za toliki milioni i danas su vrlo vredne. Da, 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 kad smo kod Da Vinčija, to me opet vraća na vrtić.
moram da skrenem sa tebe, jer pre par godina mi se desilo to da sam imao dete koje je bilo zaljubljeno u Da Vincija i donosio je stalno neke knjige. Je li pokušao pravi neku letelicu? Nije. Zajedno smo pravili letelice, to jeste poenta. Tad se radimo po nekom starom programu, onom B modelu, pa si ti morao sad kad obrađuješ saobraćaj, da obrađuješ vazdušni, drumski i vodeni saobraćaj. I mi, ajde, kad smo kod vazdušnog, da vidimo te letelice nikad, ja mislim da nisu ni napravljene. Postoji jedan muzej u Milanu gde su one napravljene, ali ne znam da li su kao modeli ili da li su zaista funkcionalne. I onda mi krenemo da pravimo te letelice i to je bilo nešto fantastično. I onda sad to iz godine u godinu, kada god nešto radim vezano za to, ja gledam da ih skrenem na Da Vinci, da oni vide još jednu stranu umetnosti, jer ja gledam da kroz rad imam taj umetnički pristup. Tako da i od Da Vincija preko Andy'a Warhola, pa sve do Paul Klee'a, to su neke umetnike koje mogu njima da približim. Onda recimo Picasso radimo na zanimljiv način, njega vajamo, njegove crteže, njegove portrete mi vajamo od raznih delova, starih igračaka, kutije za diskova, dece prave nešto što liči na čičak lišu, onda docrtavaju delove i tako da imam poseban pristup, pravim određene likovne radionice sa decom, baš zbog toga što istražujem i za sebe i onda sve što preostane, bitno je, jako bitno da bude primereno deci. A imaš neki kod njih, oni kao, aha, moment, kao, kako se ja ovoga nisam setio? Pa i bude i ne bude, zavisi, mada oni imaju... Na nivou ideje, naravno, ne mogu oni toliko možda da realizuju nešto, ali ne ovo, njihove mašte, kao kako zamisle to. Jo, ima, ali sad ne mogu da se setio, verovatno će se kasnije setiti, ali generalno, pošto je potrebno izvesno vremena, dok dođemo do momenta, sad ćemo da radimo nešto zanimljivo. I onda kreće sva pažnja 100% usmerena ka meni gde kaže sad ćemo da radimo nešto zanimljivo, sad nemam pojma, odemo u Košutnjak i ponesem farbu i oni uzmu otiske sa panjeva, onda ih donesemo i izbrojimo godove mnogo lakše nego što bismo to tamo radili i imamo jednu grafiku koja je zanimljiva, tako da uvek nađem neki drugi pristup i uvijek postoji neki drugi pristup, samo trebaš biti dovoljno kreativan da ga pronađeš. Kako ti održavaš tu kondiciju tog čuvenog, mislim ponovit ću se, ali čuvenog ono razmišljenje izvan kutije, da pronalaziš drugačije pristupe? Mada si ti u kondiciji stalno, mislim što ste pričan kao stalno. Jesam u kondiciji, ali dve priče mene stalno, ajde da kažem, hrane. Prvo je slučaj Beethovena, koji je komponovao poslednju simfoniju, skoro potpuno glup. I nije čuo aplauz na svoj primjer. Tako je, ali način na koji je on komponovao, tako što je stavljao lenjer u usta, taj lenjer je prislanjao na klavir i po vibracijama. Znači, kad hoćeš, uvek ćeš naći način, a drugi opet kod kompozitora ovog jugoslovenskog, da kažem, ne znam da li se vodi kao hrvatski, Ivan Pogorelić, koji je svirao Čehova bukvalno kontra, onako kako ne treba. Ja mislim da mu je zapravo ta nagrada, u stvari mislim da nije ni dobio nagradu, već je demonstrativno jedan deo žirija proglasio njega genijem i čovjek stekao svetsku slavu na jednom takvom takvičenju, tako što je tamo gde je trebao da svira crescendo, on je svirao decrescendo, tamo gde je trebao da svira pijanino, on je svirao piano, recimo, da je tako bilo, ali ta dva slučaja me nekako... Dobro, i Bach isto pomerio granice, zapravo on je prvi put, ako se ne znam, u tom simfoniju uveo vokale. Ne Bach, nego... Izvinjam se, Beethoven, tako je. Da, on je u simfoniju uveo hor. Da, što nije bio slučaj. Ali te dve stvari da uvek... Kad hoćeš, možeš. Da pronađeš način. Da, naravno, uvek način postoji. I vreme postoji i za pisanje i za slikanje. Mislim, ljudi su pisali u zatvorima. Imam slučaj umetnika koji je u malom ateljeu razmotavao rolnu, bukvalno rolnu platna razmotavao i slikao. Znači, u ateljeu koji je 2x2 ti napraviš ogroman format, to ti je uspeh. Znači, uvek postoji način, samo treba biti dovoljno kreativan da ga nađeš. Ovo je sad dobar šlagvort za pitanje koje uvek postavljam. Na kraju je to, bez kog znanja ili veštine ti danas ne bi bio ova osoba sa kojom ja razgovaram? Pa, sklonost ka čitanju, ja mislim da je meni najviše doprinela i to je što sam ja uporan, istrajan, mislim, istrpljiv.
Eto, to su osobine, to zapravo nisu veštine. To, ja mislim da svako treba da bude strpljiv i uporan i uvek sve dođe na svoje. I mislim da sve prave stvari zapravo i dođu u pravo vreme. Nekad mi mislimo da nije došlo ili čekamo prerano, ali mislim da treba imati na umu da prave stvari uvijek dođu u pravo vreme i dovoljno strpljiv samo da to sačekaš. Hvala ti. Kao uspomenu na ovo gostovanje, Krojačeva škola ti poklanja godinu dana pristupa njihovoj online platformi, tako da možeš isto dodatno da učiš i da istražuješ neke nove oblasti i da stičeš nova znanja. Hvala ti još jednom. I meni je bilo jako zanimljivo, bez obzira što moja mama je vaspitačica, sa bukvalno još jednim vaspitačem sam u životu do sada razgovarali i mali vas je broj prilično, muškaraca. Muških vaspitača, jeste, da. Tako, mali nas je broj i sad sve više vrtića traži muške vaspitače, što je zanimljivo. Da. Dobro je da imamo, pogotovo zato što su nekada uglavnom i žene te koje vaspitavaju decu i posvećene su više deci kod kuće, ako imaju neku kuće paziteljku ili babysitterku, pa takođe tu, tako da je dobro je da imamo balans, da kažem, i na taj način to je jako lepo. Pa ne samo da je dobro, nego po prodaju je i neophodno da postoji balans zbog formiranja ličnosti jednostavno. Hvala ti puno još jednom na razgovoru i srećno u svim poduhvatima u koje si krenuo. Hvala na pozivu. Da, para, rumba.